Ekipama zimske službe pomogao je lep i sunčan dan da sklone sneg sa lokalnih puteva i gradskih ulica. Mi smo radili punom parom, tako da smo, recimo, završila se smena nekih, šta ja znam, u kasnim popodnevnim časovima. Mi smo u gornjem delu, što tiče Stubice, Zabrege, Popovce i tako, bacili određenu količinu soli i rizle. Takođe i u samom gradu, znači vidi se, i jutro se videlo, znači samog grada i ulice i prvog i drugog prioriteta su apsolutno sve bile odrađene. I u toku noći zimska služba je bila na terenu i procenjivala da li i gde treba intervenisati. Nije bilo nikakvih, što se tiče problema u saobraćaju i svega toga. E, jutro, znači u 6 sati smo mi poslali ekipu posle obilaska i posipali most na Moravi, posipali deo do Svojnova, tamo do Raševice. Ipak, u toku noći desilo se nekoliko saobraćajnih udesa na putu Paraćin-Čepule. Nezvanično uzrok je vožnja neprilagođena uslovima na putu, a na putu je bilo poledice. Jutros je bila veoma loša situacija, čak smo u roku od 15 minuta, dok sam otišao do Paraćina i vratio se nazad, dva auta su sletela s puta u Čepure. Između Čepora i Paraćina, strašno poledilo, pa još nije bilo posuto, znači soje negde posut tek oko pola devet, a to je po meni već bilo kasno, ko mora rano na posao ili već gde. Dobro, sad trenutno nema snega, inače kad ima snega, normalna stvar da bi svi morali da gledaju da se, da komuniciraju, da jedan drugom prave i prostor i sve ostalo. Pogotovo uzmemo laženje i tako te stvari. I sami vozači moraju da prilagode brzinu, u stvari moraju svoja vozila da prilagode uslovima puta, vremenskim uslovima. Vozači su inače zadovoljni stanjem na putevima o kojima brine Paraćinska zimska služba. Kakva je situacija na putevima, jer ste zadovoljni, jer su očišćeni? Pa onako, bacano, znači ima rizla na putevima, nisu mnogo klizovi. Može se gledati. Je li klizavo? Trenutno nije, ali situacija očena, putevi su očeni. Rupe na sve strane. Pa dobro, da ova zimska služba čisti kao put. Čisti, da, čisti. A ovaj regionalni put? Regionalni put je dobar. I oni koji ne voze zadovoljni su stanjem na ulicama. Dobro. Zadovoljni? Jesam. A zimska služba nastavlja da dežura. Ekipe su, vidite, ovde apsolutno pripravne i delujemo u trenutku. Znači, mi ne možemo da delujemo bez neke preke potrebe. Znate, i u našem opisu posle piše lepo da mi moramo da obezbedimo prohodnost. Mi jednostavno ne možemo da otopimo ili sneg ili led sa kolovoza. Znači, mi smo u obavezi da obezbedimo prohodnost puta. Prognoze su najavile nove padavine, što znači da i dalje postoji opasnost od poledice u toku noći kada se temperatura spusti ispod nule, pa bi za vozače bilo najsigurnije da voze oprezno.